Šta je to pranje novca zapravo? I kako na to gleda zakon? O tome ćemo da pričamo sa Vesnom Dimitrijević, ona je advokat. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala i vama, dobro jutro. Kada pričamo o pranju novca, šta po tim podrazumevamo, a tiče se krivičnog zakona? Pa, pranje novca predstavlja krivično delo, predviđeno krivičnim zakonom, a postoji poseban zakon koji se bavi suzbijanjem tog krivičnog dela, posebno u cilju suzbijanja terorizma. Naime, pranje novca kao krivično delo podrazumeva u suštini da je određeni novac stečen na nelegalan način, vršenjem nekim krivičnim delom, na primjer prodajem oružja, prodajem narkotika, raznih vrsta krivičnih dela. Sa taj novac koji je stečen na taj način predstavlja novac koji... Ali kad kažemo pranje novca, šta je definicija toga? Definicija je to da takav ubacivanje tog novca u legalne tokove. Eto, ukratko rečeno. Pri čemu, znači, taj novac koji je ubačen u legalne tokove, na osnovu njega se posle rade zakoniti poslovi. Znači, ne znam, tipa čovek... Kupite stan, recimo, je li tako? To je zakonito. Jeste, i plaćate porez na taj stan. Ili osnujete firmu i poslujete i na zakoniti način zarađujete profit i tako dalje, i tako dalje. Ili se bavite gradnjom, ulažete u izgradnju zgrada, pa te stanove posle prodajete, pa plaćate porez na tu delatnost. I razni način. Znači, u kojima vi legalizujete taj novac, odnosno on postaje legalan, ali znači postoji prediktivno krivično delo. Znači, vi ste na nelegalan način došli do tog novca, a sada vršite pranje novca vi ili neko za vaš račun, znači ne mora lična osoba koja je izvršila prediktivno krivično delo, ali onda u tom slučaju ta osoba vrši takođe pranje novca za tu osobu. Dobro, ali odmah kada se pomene pranje novca, pomene se droga, narkotici, cigarete i tako dalje. Dakle, može i iz nekog potpuno normalnog posla da se izvuče keš novac koji je takođe nelegalan. Dakle, kako podvodimo uopšte mi keš u krivičnom zakoniku? Baš je suština u tome, pa razumijem vas vrlo dobro, pa baš je suština u tome da se taj nelegalno stečen novac uglavnom ubacuje, ne znam, tipa kazina, hoteli, kafići, slično, gde ima puno keš plaćanja. I onda se tu prikaže lažno da postoji veliki promet, iako ga nije bilo, onda se to oporezuje i onda taj novac koji je veštački upumpan, on predstavlja u stvari legalizovan je na taj način i onda je izvršeno to krivično delo, pri čemu najnoviji tipovi su, na primer, pozajmice. Firma loše stoji, vlasnik firme može da da pozajmicu, da odakle je poreklo tog novca niko ne zna, odnosno može biti stečeno krivičnim delom. Pozajmica ne ulazi u osnivački kapital. Dobro. Dakle, pozajmica je keš novac koji vi ubacujete u neku... Jeste, i on ima pravo da tu pozajmicu posle podigne, jer je on samo izvršio pozajmicu zbog lošeg stanja firme, da ne bi firma otišla u stečaj. A ne postoje neki porezi tu pri podizanju, pri... Ne, on je izvršio pozajmicu i on je na taj način legalizovao taj novac, razumete? A postoji neko ograničenje u pozajmici? Pa ograničenja, zavisno i od koje delatnosti se radi i tako dalje, i za podizanje i ostalo, ali kažem vam, uopšteno, to je jedan od novijih načina, kao i kupovina, ne znam, dragog kamenja, dijamanata za veće iznose i tako dalje, pošto novac počinje da gubi vrednost svugde u svetu, tako da... Da, ali se ovde u našoj zemlji, u našoj državi, zbog stanja kako je bilo 90. godina, onda smo imali nekoliko puta poziv vlasti da se prijavi sve što ste do tog momenta stekli, zato što to što prijavite, to će vam biti legalno, ali od sad sve što budete dalje sticali će se tražiti poreklo vaše imovine, poreklo novca kojim ste tu imovinu i te nepokretnosti kupili. Dakle, na koji način, zašto vam to kažem, na koji način se dokazuje da je neki novac crne novac? Tada ste mogli da kažete, ne znam, imam rođaka u Americi koji mi je poslao novac i kupio sam među vremenu 2000-te, 99-te, 98-me stan i to je bilo u redu.
Dakle, da li bi to i danas moglo da bude u redu? Dakle, neko ima... Zašto da ne? Neko ima rođaka u inostranstvu i kupio je keš. Uvijek možete napraviti lažni ugovor, fiktivni ugovor o pozajmici, a da to bude vaš novac, ugovor o poklonu takođe, tako da to uopšte... Pa da, ali taj neko ko poklanja, onda će on biti proveran. Suština nije u tome da, kod otkrivanja tih dela, radi se o tome da se prati trag novca, gleda se da li određeno lice ima određene finansijske transakcije. I suština ovog krivičnog dela je mnogo šireg obima, jer on se tiče finansiranja nekih vrlo ozbiljnih stvari u zemlji, terorizma, ne samo kod nas, nego i svugde u svetu. I mi imamo upravu koja se bavi baš suzbijanjem ovaj... Je to teško dokazivo delo? Da vam kažem nešto, jeste teško dokazivo s jedne strane. S druge strane, postoje stručne službe koje se bave time. Postoji svetska organizacija koja se bavi time i u saradnji sa našom upravom za suzbijanje pranja novca i republičkim javnim tužiocem se stalno usavršava u pogledu otkrivanja počinioca tih dela. Pri čemu suština jeste da se otkrije, znači, kad kažu kontraverzni biznis, znači, postoje određena saznanja. Znate, kaže, stekao sam prvi milion, pa kako si ga stekao? E, to upućuje na određene istražne radnje, ali to zahteva jedan studiozni rad, pogotovo što taj kapital često se ne nalazi u zemlji. Vi znate 90. godina da je novac iznošen u offshore banke, tako da se nije znalo ni čije, ni čije su pare na računu. Pa i danas imamo priču o offshore kompanijama. Jeste, offshore kompanije su najveći. Pa da vam kažem, ne mora da budu nelegalne, ali dešava se, ali je vrlo dobar način za ovaj pranje novca. Hvala vam mnogo na savjetu. Idemo na vesti.